na drugo polufinale pažljivkove smotre. Vidim da ste jako nestrpljivi, da se takmičite u poznavanju pravila saobraćaja, a vidim da ste doveli publiku da je i ona nestrpljiva. Jeste nestrpljivi? Ja vidim. Ali može jedan veliki aplauz da podržimo ove naše takmičare, naravno. Pa bravo, vidim da se ovo čekanje isplatilo. Društvo Pažljivkova smotra je takmičenje u kome ćemo svi zajedno steći nova saznanja o bezbednom ponašanju u saobraćaju, koje možda do sada nismo znali, ali obnovit ćemo ono što znamo i zato pažljivo slušajte. Ajmo, drugari, podignite. A ekipa osnovne škole iz Velikog Laula osvojila je 92 boda, što znači da je ona pobednik današnjeg finala. A drugarima iz Melnice takođe čestitamo. Bili ste divni i drugo mesto je odlično, a sledeće godine ćete biti još bolji. Jel tako, drugari? Molim vas jedan aplauz i za drugari iz Melnice. Molim vas. Pozivamo Borisa Gvozdića, pomoćnika predsednika opštine, da našim današnjim pobednicima i takmičarima, njihovim učiteljima, uruči nagrade koje su vredno zaslužili. Pobednik ovogodišnjeg Pažljivkove smotre u kategoriji đaka drugaka u školskoj 2023-2023 je ekipa osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Velikog Laula. Čestitamo im na pokazanom znanju i čestitamo drugarima iz osnovne škole Melnica takođe na divnom druženju i na pokazanom znanju. I evo nas na kraju, mogu da kažem, slobodno takmičenja u Petrovačkoj opštini. Pažljivkova smotra je dala dobre rezultate. Mislim da smo za regionalno takmičenje pripremili dobre ekipe. Šta vi kažete, kako ste se pripremili i šta ovo znači za opštinu Petrovac za mlade? Pa evo, prvo da iskoristim priliku da čestitam svim učesnicima, svim nastavnicima i učiteljima koji su radili na deci, a to se videlo prema broju bodova i prema odgovorima koje su ta deca davala. Danas je bilo dva polufinala i finale takmičenja drugih razreda osnovnih škola. 8 osnovnih škola je uzelo učešće na teritoriji naše opštine, a posebno želim da čestitam drugom razredu osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Velikog Laula, koje je pokazalo pobednik ovog današnjeg takmičenja i ta ekipa je pokazala i najbolje rezultate. Takođe čestitam i drugoplasiranoj ekipi Melnice, koja je takođe pokazala dobre rezultate. Ova smotra je iziskivala dosta truda čitavog ovog tima i ovih ljudi koji su pored mene, ali i još nekih ljudi koji nisu bili u mogućnosti danas da prisustvuju, jer nije bilo planirano našim programom, već smo to saznali negde u januaru da treba da se uključimo i mi smo prihvatili, bez obzira na sve, prihvatili smo učešće na tom takmičenju. 90.000 dece je uzelo učešće, na teritoriji opštine Petrovac negde oko 400 dece i sve osnovne škole su uzele. Žao mi je što preškolci nisu mogli, ne našom krivicom, već krivicom nekih tehničkih mogućnosti koje je imala sama agencija. Mislim da je agencija pogodila sa ovim takmičenjem, jer bio sam danas u holu prilikom izlaska dece. Sva deca su bila osmehnuta, njihovi roditelji koji su došli su oduševljeni, jer je ovo prvi put da se na ovakav način putem kviza deca takmiče i to je najveći rezultat svega ovoga, a to su dečiji osmesi. I normalno da su deca trenirala
i upoznao se sa saobraćajnim propisima, što je i bio glavni cilj ove manifestacije. Nije bio cilj samo pobeda, bilo je da sva deca polako se uključe u savlađivanje znanja iz oblasti saobraćaja. I prilika je da kažemo, na osnovu vaših saznanja, koliko su deca u opštini Petrovac na Mlavi u našem regionu ugrožena kada je u pitanju saobraćaj i šta se preduzima da se otklone sve opasnosti koje im prete? Pa, deca pripadaju jednoj od najugroženijih kategorija. Zbog toga je Savet za bezbednost saobraćaja opštine Petrovac na Mlavi već duže vreme, nekoliko godina, radilo projekte, pre svega zone škola, i mi ćemo i u ovoj godini planiramo da odradimo Veliko Laole, zonu škole Veliko Laole, i to po projektu koji je urađen jako kvalitetno, i da postavimo brzinomere na glavnom putu pored škole u Kamenovu. I svake godine ćemo po projektima koje smo uradili da bar po 2 škole regulišemo. Mi smo dosta toga ulagali oko usporivača saobraćaja i raznih signalizacija kako bismo bezbednost dece digli na jedan viši nivo. Mislim da je to u poslednjim godinama i dalo rezultata. Ko je sve učestvovao u pripremi ovog takmičenja i koliko ste zadovoljni sa realizacijom? Mi smo izvršili neke promene u Savetu radi kvalitetnijeg rada. Dragica Božilović je i Aleksandar Petrović Alek su novi članovi Saveta, i ja moram da kažem da je to bio pun pogodak, pogotovo Dragica koja je bila i moderator i koja je na svojim plećima iznela i najveći teret ove manifestacije ovde, vodeći kompletnu priču. I još jedno pitanje, koliko saobraćajna policija, koliko saradnja opštine Petrovac na Mlavi i saobraćajna policija u Petrovcu na Mlavi sarađuju po pitanju bezbednosti uopšte u saobraćaju? Pa mi imamo tu odličnu saradnju, mi imamo i predstavnika, trenutno je zamenik komandira za saobraćaj Zoran Matejić. Mi imamo odličnu saradnju i mi imamo i obavezu da kroz program iz Fonda za saobraćaj da finansiramo i opremanje saobraćajne policije. To u prethodnom periodu je bilo nekad bolje, nekad lošije. Ima dosta tu problema, mi odvojimo sredstva, oni daju u program šta je to potrebno, međutim i sam zakon o javnim nabavkama nas negde sprečava da mi moramo da izaberemo najpovoljnijeg ponuđača oko te opreme, a da se to pokazalo da ta oprema nekad baš i ne služi tim ljudima, i mi ćemo pokušati koliko ove godine da vidimo da se u samom tenderu za opremanje policije digne, odnosno da bude prva stavka kvalitet i da pokušamo da što kvalitetniju opremu damo. Stvarno imamo dobru saradnju sa policijom, mogu da kažem da je saradnja odlična i to već traje nekih više godina. Jel možemo dalje? Ajmo dalje da vidimo sa nestrpljenjem. Drugari iz Oreškovice? 2. Da vidimo šta je. I sa nama je neko ko je na perfektan način odradio sve ovo, moderator ove lepe predstave, da tako nazovem. Kakav je vaš utisak i koliko su deca spremna da učestvuju u saobraćaju? Hvala na ovako, ajde da kažem, lepim rečima, ali ja mislim da je ovo zaista deo tima. Ja sam samo pokušala na najbolji mogući način da uradim ono da završim moj zadatak koji je meni bio dodeljen. I kažem, eto, hvala na ovako lepim rečima, ali to ne znači da trebamo sada da ostanemo tu gde jesmo, jer nas čeka i dalje priprema za narednu smotru. Da vam kažem, ja sam po prvi put ove godine uključena u Savet za bezbednost opštine Petrovac na Mlavi i zaista nisam imala apsolutno nikakvu ideju kako ovo izgleda. Meni je žao što kolega Aleksandar danas nije ovde sa nama, ali opravdano je odsutan. Mi smo bili i na obuci koju je sprovela Agencija za bezbednost u Beogradu.
I zaista kada vi pogledate masovnost ovog takmičenja i nešto što je sada došlo ovde u ovaj naš mali grad, zaista je jedna lepa priča i mi se nadamo da ćemo to od sledeće, zapravo evo i ove godine, a sledeće godine još bolje, umeti i na još bolji način to realizovati. Sada znamo kako, znamo gde smo pogrešili, znamo šta su nam propusti, ali želim da se zahvalim svim kolegama i koleginicama kada to kažem. Prvo mislim na moje koleginice vaspitače koje nadam se da su imali razumevanja za ovo što, eto, mimo naše volje je prosto to su neka pravila Agencije za bezbednost i ove godine nismo uspeli da dovršimo tu smotru sa predškolcima, iako su oni to željno iščekivali, ali eto, bili su nam tu đaci prvaci, đaci drugaci. Vaša kamera je zabeležila jedan deo te neke atmosfere koja je bila ovde, ali ja sam imala prilike da to zaista osetim uživo i da vidim, da prisustvujem tim njihovim osmesima, deljenju te zajedničke radosti kada je nešto dobro urađeno, kada oni pogode pitanje, a videla sam i reakciju publike i roditelja. Ima svakako uvek mesta za bolje i uvek je bilo i komentara, možda je bilo propust ovo ili propust ono, svakako mi smo apsolutno svesni da je bilo toga, ali kažem, to će nam samo biti motiv više da mi u narednom periodu budemo apsolutno 100% još bolji nego što smo bili ove godine i kažem hvala svim učiteljima, učiteljicama koji su našli način i pored svih svojih svakodnevnih standardnih obaveza koje imaju u školi, u školskom programu i takmičenja koje je bilo, eto juče je bio Misliša, sve su stigli. Zaista hvala im i mislim da svi zajedno radimo jedan izuzetno dobar posao. Kada tu kažem, ja to gledam iz pozicije vaspitača, jer znam koliko je važno da vi naučite elementarne stvari dete, a to je da bude pažljivo u saobraćaju, to su životne važne neke situacije, ali da ja ne dužim o tome. Hvala vama što ste došli da to podržite i nadam se da ćete nas podržati u buduće. Vaša podrška nam jako puno znači, jer svaki medijski prostor koji mi damo ovako velikoj značajnoj temi kao što je prosto obuka i edukacija dece o saobraćaju je izuzetno, izuzetno važno. Bilo je malo treme, bilo je pogrešnih odgovora. Kako je sve ovo uticalo na njih? Pa znate, kada vi kažete, svi su došli da se takmiče i svako želi da pobedi. To je valjda u biti svakog čoveka, da bude najbolji, a to je u biti i deteta. Kada vi kažete detetu da su svi pobednici, i kada na kraju to stvarno bude tako, zato što su se svi ovi ljudi potrudili da svako dete dobije po jedan poklon. Ove godine su, eto da kažemo, pokloni bili u vidu jednog sedišta koje je svakako isto važno za bezbednost. Svi su dobili poklon i svi su otišli zadovoljni kući. Zato što neki su malo manje znali, neki su više znali, ali su svi bili uključeni. Najlepši poklon im je ovo znanje koje su i sa ovog takmičenja poneli, a tamo gde oni pogreše, tu su i kolege iz saobraćajne policije, koji su i ovaj put na svoj način učestvovali u ovom takmičenju. Šta vi im primećete ovde posle ovog takmičenja? Koliko su deca spremna da učestvuju u saobraćaju? Da vam kažem nešto, da iskoristim priliku i ja prvo da se zahvalim svim članovima Saveta za bezbednost saobraćaja na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi i da kažem da iskoristim priliku da kažem da smo preko, nije to saradnja između policijske stanice Petrovac ili policijskih službenika saobraćajne policije i već je zajednički rad. Tako da u zadnje 3 godine saobraćajna policija je dobila od opreme najnoviji laser, T-laser 3, dobila je droga test, nove alkometre, kompletnu opremu za saobraćajne policajce, tako da i opremljenost saobraćajne policije u policijskoj stanici Petrovac je na visokom nivou. Zaboravio sam da kažem čak za set za vršenje saobraćajnih uviđaja. Što se tiče bezbednosti dece na teritoriji policijske stanice Petrovac na Mlavi, ona je na visokom nivou. Kroz stalne akcije, naročito u toku septembra svake školske godine, pojačavaju se aktivnosti u blizini osnovnih škola, u blizini raskrsnica. Čak
bi mogo da kažem i da najugroženije su deca u osnovnim školama koje se nalaze na državnim putima i koje prolaze pored osnovnih škola, a to će u narednih godina, kao što je rekao predsjednik saveta, da se srede zone škole sa trotoarima i svim saobraćajnim znakovima koji treba da budu u blizini škola. Vi najbolje primećujete koliko vozači, pogotovo teretnih vozila pa i ovih drugih, obraćaju pažnju na decu kada su oni uključeni u saobraćaj. Da kažem nešto što se tiče prekršaja koje čine vozači prema pešacima, izraženi su, ali ne u tolikoj meri na teritoriji naše opštine. Na šta deca bi trebala da obrate pažnju, da kažemo još i to povodom ovog takmičenja, kada su na ulici, kada se kreću preko pešačkog prelaza, kada vode bicikl, trotinet? Pa po meni u samom gradu Petrovcu najveći problem je parkiranje vozila u blizini pešačkih prelaza. I ja kažem da policijski službenici i saobraćajne policije u svakom tom slučaju trebaju da sankcionišu te vozače, jer jednostavno deca izlaskom na kolovoz ne vidi se od parkiranih putničkih automobila i teretnih automobila, tako da ugrožavaju sebe, ugrožavaju i same vozače koji nailaze na pešački prelaz. Da vidimo koja ekipa ide u finale. Ekipa Velikog Laola, bravo drugari, čestitamo. Bravo drugari, ali čestitamo svim drugarima koji su se danas takmičili, zato što ste bili pravi, pravcati pažljivci. Kao učiteljica zaslužni ste za ovo što je postignuti ovakav rezultat. Koliko deca u stvari su bila orna da rade i koliko uče o saobraćaju? Ja bih se najprije zahvalila organizaciji ove smotre. Mogu da kažem da pošto je prvi put organizovan u našoj opštini je ovo izuzetno i lepo i dobro za sve učenike i za nas, učitelji, ali i za roditelje, jer nas podsjeća o bezbednosti u saobraćaju. Mogu da kažem da su deca zaista bila orna i da su veoma rado odgovarala i učila sa ovih testova koje su nam poslali organizatori ove smotre. S obzirom da smo sad naučili više i da više znamo o saobraćaju, kada posmatramo periode za nas, koliko su deca ugrožena u stvari u saobraćaju? Mislim da su ugrožena u odnosu na ranije godine mnogo više. Smatram da iako ima odgovornih i vozača i učesnika u saobraćaju, postoje i oni koji nisu odgovorni ili prosto nam se nametnu neke stvari da ne budemo odgovorni, a evo pokazali smo baš na ovoj smotri da ova deca mogu da utiču na nas, da nas ponovo vrate na onu našu nekadašnju moralnost koju smo imali kad smo polagali testovi, kad smo učili da vozimo. Da bi deca bila bezbedna, znamo da moraju da o tome razmišljaju i roditelji i učitelji, međutim i oni učesnici u saobraćaju, odnosno vozači. Kako primećujete koliko vozači u stvari obraćaju pažnju na to kako se deca ponašaju u saobraćaju? Ja mislim da svi posmatramo decu na neki poseban način, ali svi živimo u nekom vremenu koje je ubrzano, koje donosi neke novine i možda se i zaboravimo u nekim stvarima. Baš zato je i potrebno da su ovakve smotre sve češće i da ih je sve više i da uključujemo decu u tu našu edukaciju ponovnu, koja i treba da je svakodnevna. Kako se vi to osjećate danas kao pobednici? Pa osjećam se srećno, za razliku od nekih, ja se osjećam srećno. Ko vam je najviše pomogao da ovoliko znanje imate ovde za ovo takmičenje? Pa učiteljica. Šta je to na ulici što primećujete? Da li se vi ponašate u skladu sa saobraćajnim propisima ili po neki put grešite? Pa neki put kad ne znam na što grešim, ali obično da, poštujem pravila. Kada neko od drugara pogreši, koliko mu pomažete vi da on ispravite svoje greške i da ne pravi sledeći put grešku isto? Pa kažem da mi je dobro to da radi, da zna za sledeći put da ne radi to. Koliko vam je ova Plašljivkova smotra, ovo takmičenje pomoglo da savladate gradivo i da još bolje se ponašate u saobraćaju? Pa dosta dobro, stvarno je zanimljivo bilo. Ko je sa tobom učestvovao u ekipi? Đorđe, Arina i Aleksandra. Šta za vas znači ovo što ste učestvovali na ovom takmičenju kao deca koja učestvuju u saobraćaju? Pa mnogo smo naučili, svi na ovo takmičenju i ono što nismo znali to smo sad naučili.
nisu očekivali plasman u finale kao i ja i mnogo smo se obradovali. Deca su učila, trudila se i ovo je nagrada za njihov trud. Koliko u stvari po vašem zapažanju deca znaju o saobraćaju i koliko poštuju ona pravila na koje ih uputite? Pa deca sve više znaju o saobraćaju, u školi se dosta vodi računa o tome, pogotovo praktično izađemo na pešački prelaz, pokažemo im kako treba. Mislim da na licu mesta deca najviše nauče. Teorija u učionici je jedno, a ono kad smo u nekoj situaciji u saobraćaju, to je najbitnije i tad najbolje nauče. Ova akcija i ovo takmičenje je odlično, deca vole da se takmiče, vole i da se spremaju, uče, baš su dosta učila deca i to su i pokazali i vrlo su zadovoljni kad postignu uspeh. I red je da ovako pri kraju ovog našeg razgovora kažemo i šta to preduzima Savez za bezbednost saobraćaja da se poboljša bezbednost dece u saobraćaju. Pa evo, prvi put ove godine biće elastični stubići postavljeni oko pešačkog prelaza. Baš iz tog razloga da se naši građani ne bi parkirali i da bi oslobodili što veću vidljivost dece preko pešačkog prelaza, a i naravno i ostalih građana naše opštine. Koliko je do sad urađeno i šta je urađeno po tom pitanju da se situacija na neki način popravi? Pa evo, kao što su i rekli moji članovi iz Saveta za bezbednost, radi se na tom. Policija radi naravno svoj posao. Mi smo tu da pomognemo koliko možemo sa sugestijama, sa projektima naravno takođe. Kakva je vaša procena? Gde su deca ugroženije u saobraćaju? U selima ili ovako u gradskoj sredini? Pa da vam kažem... Da li postoji tu neko zapažanje? Pa mislim da ne. Mislim da su, ponovo kažem, puti koji su mnogo više opterećeni, tu su deca i mnogo više ugroženija. Tako da trebamo svi obratiti pažnju, a naročito mlađi članovi naša deca, da obratimo pažnju na što taj zgusnut saobraćaj da mora da vode računa. Zbog toga je, ponovo kažem, i održana ova smotra pažljivko da paze baš na tim kritičnim deonicama puta.